Deda Sava Jovčić, naš sugrađanin, napravio je velikog Sneška Belića ispred svoje kuće u ulici Pap Pavla. Na ovaj način iskazao je svoju kreativnost praveći figure najpopularnije zimske statue. Prema njegovim rečima, ovo nije prvi Sneško ove godine. Prošli je bio visok čak 4 metra i predstavljao je pravu atrakciju i mesto gde nastaju fotografije za uspomenu. O svom radu i pravljenju Sneška Belića rekao je sledeće. Volim ove naše banatske običaje i tradicije, jel? Kad je sneg, da je sneg, da se zato da mi ovo nešto i napravimo tako tog snega. Pa eto, to je već, ovo je naš drugi Sneško ove godine koje smo pravili. Prvi smo pravili kad je bio onaj prvi veliki sneg, pa smo napravili tako jedno 4 metra, ali nismo imali prigode da ga ozvaničimo Sneškanu, pa onda smo pravili sad ovo drugi sneg kad je pao, a to je bilo tako za taj badnji dan kad je pao taj sneg. Pa smo se tako mi skupili ovde u ulici, mi tamo smo pravili badnjak na ćošku ovde, ali eto mi smo ovdje iskoristili ovaj sneg pa smo napravili eto ovo jedno. A ovog Sneška Belića to je napravili su moji unuci. To imam dva unuka iz Beograda i ove dve unuke i one su tako bile, potrljali su ovo dve kugle i napravili, kaže, dajde sad je napravimo da nam pomogne. Pa kaže, hajde da napravimo da bude drugar ovde sa ove Snežane, da bude i on drugar, da budu zajedno. Jer to je badnji dan, možda će da korinđaju. Pa ja sam to uvek smišlja tako, znaš. Pa kako će onda korinđa? Pa lepo, sad će da vidiš kako će. Ja sad to napravim tako i sad korinđa, naravno ja. Pa kaže, ja to, znaš, to je bilo smeha i tako. Sad posle kad smo tu pravili badnjak, dolazili su, Boga mi, tu i dece da se slikaju i mame i tate i tako dalje. Sve to bilo lepo i prošlo nam je lepo. Imamo i sonice, pa se sankamo, pa to slikamo se na sve u snegu, pa tako nekim, pravimo te tako uvek neke godice, nezgodice. Deda Sava je imao pomoć i najmlađih članova porodice. U pitanju su unuke Milica i Jelena sa kojima tokom raspusta uživa u zimskim čarolijama u svojoj ulici. Da li voliš zimu, da li voliš zimske čarolije? Volim. Koliko ti je vremena trebalo da napraviš Sneška Belića? Malo. A koliko si dedi pomagala? On je to sam dok smo mi bili u avivu tamo. Kaže mi kako ti se sviđa uopšte dedina ideja? Lepo je, sviđa mi se. Prema rečima Save Jovčića ideja je bila da podstakne i drugu decu da uživaju u snegu i raspustu, da prave Sneška i da razvijaju svoju maštu.